to su dve različite kulture ovde i tamo, to su dva različita sveta. Ja sam odrasla tamo od svoje 5. godine, ovde sam bila rođena i otišla sam tamo sa roditeljima i sestrama. I onda nisam bila shvatila tu razliku u kulturi tek kad sam porasla. Onda kad sam porasla sam videla da baš imam mnogo razlike. Nije baš fair za vaspitavanje žene tamo jer ti imaš mnogo zabrane. To te naviknu i programiraju te od kad si mali da imaš puno neke zabrane i onda tako devojke gube puno smisla, kreativnosti i onda rastu, to je kod njih sasvim normalno jer ona nema šansu da razmisla o nečem drugom nego uvijek imaš nešto što tako ti roditelji postave, muško je glavni i to je to. Kad se devojčica rodi, ona i kad porasti u školi, kući, majka je odmah, čim ono poraste 15-16 godine, to odmah uči se da se kuva, da se pere, mnogo su pametne kuvarice, domaćice, sve odmah treba da bude čisto, sve ovo, baš te odmaleno onako navikavaju da treba sutra da se udeš, da rađaš decu, da budeš domaćica i tako. Devojke su u Jordanu obično uduju oko 16-17 godine, to je već veridba, ima i puno tih, imaju 15 i 14. Nije slobodno kod nas u arapskom svetu da ti budeš, da imaš slobodno mišljenje, da budeš umetnik, zato što od malena, od kad se onako, od kad rasteš i jako ti imaš, mnogo su tamo kreativni ljudi i devojke, kreativni momci, ali usmereni su nešto drugo, usmereni su da žive drugčiji život nego da uopšte se baviš time. Oni gledaju totalno na život drugčiji, onda ti kad porasteš ti onako gledaš svugde okolo, niko se ničemu ne bavi, tek u zadnjih 5 godine počeli mnogo lepi bendovi da budu, mnogo lepe izložbe za fotografije, za sve, znači baš je počelo da se menja, ali pre teško. Ono, ponekad ti kažu, sećam se, ja sam bila osmi razred, nosam lepo crtala portrete i sve, i onda kad me jednom zvali mamu i rekli su i tvoja čerka širi ovde kod nas sektu, šta ona to, koje šifre ona to šalje devojčicama kad crta, i onda sam samo izašla iz škole zato što ja crtam lepo, ja dajem svima onako nešto lepo, pružim, sasvim normalno da ja sedim, ako mi se ne sluša čas, ja uzmem crtam nešto, ne, to je sekta, to nešto nije u redu. Ja sam od uvek volala fotografiju, volala da crtam, crtala sam od uvek, ali nikad nisam mogla tamo ništa da uradim, to mi je sve bilo crtom i onda stavim tu pored, onako, ali sam od uvek crtala. Ali ovde, eto, od kad sam došla odmah sam mogla izložbu da uradim, ljudi se više zainteresuju, zato što ovde, to je normalno, ono, to je lepo nešto, to je osnova u životu da ti budeš kreativan, da ti imaš maštu, da ti možeš nešto ljudima lepo da pružiš. Srbija je mnogo opuštena zemlja, mnogo je slobodna, koliko god mi mislimo, imamo neka problema, ali opet ovde kad si u Srbiju, mnogo si slobodan, sve je opušteno. Ljubav prema muzici, to je, znači koliko ovde u Nišu, ja od kad sam odrasla, svako oko mene, svako svira, svako voli da nešto da svira, da peva, da se bavi muzikom u Srbiji, to je mnogo lepa stvar, zato što muzika svugde, u svakom gradu imaš puno bendova, puno talentovanih momaka i devojaka. Isto tamo u Jordanu je baš ono glavno nešto je muzika. Pa više ima slobode muškarac muzičar u Jordanu jer on može i da putuje svugde, može sve da radi. Ako si žena, ili možeš ovo da radiš lagano, ali sve da bude okej i lepo, ili će da radiš ovo naše kao ako te deda nauči, ako te neko, da pratiš te tradicionalne neke stvari, pa onda ako ideš na neke koncerte, to treba da bude nešto profesionalno, tradicionalno, ali muškarac ima više slobode.